Trčanje mi pruža neki sjajan osjećaj da napredujem iz svakog dana. Svaki put kad izađem napolje da trčim, imam taj osjećaj da napredujem i fizički i psihološki. A počelo je sve 2012. baš na Beogradskom maratonu i bilo je jako teško, ali jedan neopisiv sjajan osjećaj na kraju. Pa meni Beogradski maraton nije kao i svaki drugi polumaraton ili trka koju trčimo. To je jedna od najlepših trka i sve ono najlepše što u Beogradu u principu postoji. Po prirodi stvari sam optimista i mislim da je to jedini ispravan način, da se trudiš i radiš najbolje što možeš i da veruješ da će se stvari uvek odigrati nekako na pravi način. A šta me vodi do cilja, konkretno uvek na trkama razmišljam o ljudima koji me čekaju na samom kraju i o tome da ih vidim kada završim trku. Preporučio bih im da prestanu da se razmišljaju i da dođu na Beogradski maraton, to je jedna od najlepših manifestacija u Beogradu. Da li postoji neko rivalstvo između mene i sestre i ko brže trči? Nisam siguran da to smem da vam kažem. Sigurno je da nema rivalstva. Ona je bila ta koja me i uvukla u celu ovu priču i u trčanje, tako da to je neka bratska, odnosno priča između brata i sestre i naravno, bolje vreme imam ja. Ko na maraton dođe, taj maraton i stvara.